Pa ja sam generalno izuzetno zadovoljan svim segmentima Pirotu. Pirot bez ikakve dileme je u ovom delu Srbije najbolje organizovan grad koji se zaista upravlja na jedan ozbiljan način sa jednim pogledom u budućnosti korištenja svih novih tehnologija koje su vam tu dostupne u Republici Srbije. Vi znate da vlada Republike Srbije se ovih dana nalazi, da kažem, na jugu ili jugoistoku Srbije i da su i premijeri, svi ministri u poseti svim gradovima i opštinama. Ja sam danas ovde u Pirotu, pre svega da damo jednu poruku da ćemo daleko više pažnje i energije posvetiti ovom delu Srbije i da će vlada Srbije, naravno, zajedno sa gradovima i opštinama pokušati da uradi još više kako bi se ovaj deo Srbije još bolje razvijao. Mi smo imali neke zajedničke aktivnosti kao ministarstvo sa lokalnom samoupravom. Ovaj projekat je jedan od tih projekata, pošto je se ovi projekti dešavaju u trougu lokalne samouprave, KfW, ministarstvo rudarstva i energetike. I zaista moram da istaknem da u tim svim projektima Pirot je u ovom trenutku broj jedan od svih gradova i opština u Srbiji po realizaciji tih projekata i stepena iskorišćenja sredstava koje stoje na raspolaganju. Ljudi, ovde je ko u apoteci, ovo izgleda kao da smo došli da otvorimo nov objekat, a već je nekoliko godina star, tako da ponavljam, vidi se da se ovde jako dobro radi i jako dobro upravlja. Pa, pre svega, razmišljamo o projektima energetske efikasnosti. Pirot je po tom pitanju već napravio neke iskorake. Kaže gradonačelnik, kad mi smo Piroćanci, pa kaže treba da štedimo više nego ostali. Ja se naravno sa tim slažem da treba štediti, ali ne zato što ste cicije, nego zato što ste štedljivi, odgovorni ljudi, pravi domaćini i time mora domaćinski sutra. Tako da će energetska efikasnost biti sa jedne strane. S druge strane, razgovarali smo naravno o modalitetima saradnje i javnih preduzeća energetskih kompanija ovde sa Pirotom i ja ću danas, toku dana se videti sa tim ljudima iz EPS-a, iz distribucije i da kažem učiniti da se ta saradnja napreduje. Mnogo sam se naljutio kada sam čuo da distribucija u Pirotu nije priključena na daljinski sistem grejanja, tako da će im to biti jedan od prvih zadataka, jer ta saradnja mora biti dvosmerna ulica i to je nešto što mislim da je pre svega za mene i ključ cele ove posete, da tu saradnju dignemo, napredimo i da ovde u Pirotu, u ovom delu Srbije, vlada zajedno sa ljudima koji vlade opštine i gradove napravi jedan daleko bolji ambijent i da ova naša Srbija napreduje i da ljudi bolje žive, pa nam ide. I moram reći da su ove godine u odnosu na ovih sve godine za nama toplane na najvišem nivou pripremljenosti, remonti izvršeni, svi kapaciteti spremni, obezbeđene uglavnom svuda, dovoljne količine energenata, gasa ima, tako da, naravno, mi sa ogromnom pažnjom prilazimo tom poslu, jer je reč o osetljivom poslu, građani moraju da imaju tople stanove, ali mislim da smo dobro odradili ovaj deo posla, ali nema opuštanja do proleća.